Ja ne znam da li videte glavom kroz zid, ali on sigurno ide. Naš gost je stigao i sa nama je Deni Boneštaj. Deni, dobro nam došao. Opet vas bolje našao, treći dan. Čekaj, ovaj... Treće jutro. Vidi, možda ne ideš glavom kroz zid ili ideš, ali ono što je sigurno da ideš po emisijama. To je sigurno. Pa vidite kako sam i seo, bukvalno sam legao. Od domaćija. Jesi spavaš ovde? Pa da. Vidi, tamo mi je sobo desno. Vidi, ljudi zovu, non stop pitaju šta se dešava, je li se to Deni zaposlio kod vas, je li radi za Pink, znaš? Yes. Treba mi još 3 dana da bi dobio ovaj dnevnicu za nedelju dana. Aha, znači... 4, moram 3 dana još i to. Znači, zaposlio se, pa čule smo mi, ovaj, otkrićemo posle koji posao je to Deni dobio. Nego, znaš, ti nije bilo, brate, lakše da platiš reklamu na YouTube-u. Sediš u kući, gledaš TV, znaš, ovako se sad cimaš. Nema, ovo je samo old school promovisanje, ali ja ga podržavam, čoveče. Pa, naravno. Što bi se on oslonio na neke tamo virtualne preglede? Pa to, ja mislim, a? Ne, znači, dođeš lepo glavom i bradom i kažeš zdravo. I ja sam glavom na zid i to je to. Pesmu i izvolite, slušajte me, bre. I ja ću sad da sedim kod vas svaki dan i da gostujem u svakoj emisiji i da ispromovišem pesmu, jer to tako i treba, tako? Tako je. Sva jutro osvali pandi, tako da sam ja tu. Da, eto, ti ćeš ga zameniti. Danas vas, jutro vas ja slušam. Jeste, mi ćemo te kasnije uposliti, pošto smo rekli Deniju, mi ćemo te kasnije uposliti. On je rekao, pa da, čim su žene same, muškarac nešto mora da radi. Mora. Kako drugačije. Adi, kući, radi ovdje. I ovaj, pesma Glavom kroz zid je izašla zajedno sa Gastozom. On je sinoć pevao, videli smo zadruzi i mi smo ga pozvale, ukoliko nas gleda, pa da možda svrati, pa ako se desi da svrati, eto, bilo bi super, ukoliko ne, mi ga pozdravljamo svakako. Baš smo bili vrijedni danas, stvarno oni juče, ovaj, imali smo emisiju, ovaj, bili smo kod Djuse i Anđeli, onda smo posle toga završili, bili smo u pozorište i nakon pozorište, ovaj, završio u zadruzi, tako da, ja sam legao da spavam ranije, pa sam i ja možda jutro s malo kasnijima, a mogu misliti i on koji je legao sigurno pre pola sata. Da, da, slušaj ovo, ja se dogovaram sa njima juče i kao oni mi šalju glasovnu poruku. E, mi smo u pozorištu, kao, javit ćemo se posle. Kao, ozbiljno, stvarno u pozorištu. Ali baš glavom kroz zid idemo. Znači, nevjerovatno koje su to, ali dobro. Da, kako je došlo do vaše saradnje? Pa ja se generalno znamo baš dugo i ovaj, ja sam nešto preslušavao, neke pjesme, šta da uradim i na kraju nađem tu pjesmu koja je grčka, ovaj, Zanis Blasin je radio i odmah mi je on pao na pamet, ovaj, baš taj dio koji je u pjesmi sad, nikog drugog nisam mogao da zamislim sem njega. On jeste u početku ono plasiran kao youtuber i reality igrač i tako to, ali ja smatram i dalje se držim toga da je on preozbiljno što se tiče muzike, ne sad glasovnih mogućnosti, ali što se tiče ideja za muziku, za spotove i tako to, on je baš onako top u tome i ovaj, ja sam znao generalno, rekao samo da mu se svidi pjesma, rekao ovo će da bude bum. I mi dogovorimo sve, ja mu pustim pjesmu, on se oduševi, sve super prihvati i onda nas zadesi korona. I Bogom smo mi čekali jedno godinu i pol dana, je pjesma bukvalno bila u fioci i čekala. I onda smo tek sad, ono, kad je bila varijanta kao da se uradi, šta ćemo, hoćemo, nećemo, rekao, brate, hoćemo, pa da će da zatvore za 5 dana, ja objavljujem spot, neću više da čekam. I evo, hvala Bogu, još nisu zatvorili. Ja, spot je jako zanimljiv, gledala sam, yes. Baš drži pažnju, ne znam, pa gledali smo sad svi zajedno. Da, vidjeli smo sada. Ko je radio na pesmi? Pa, ovaj, Violeta Mihajlovska i Slavko Milanović radili tekst, Zanis Blasin je radio muziku. Kod našeg Saše Dinića smo sve to fino sredili i izmiksali. Spot su radili Tropical Fun. Priču za spot je osmislio kao i uvijek Neša Dionis, produkcija Dionis, moja zastupljena kuća. Znači, i prezadovoljan sam generalno. On je uvijek isto tako lud i uvijek se trudimo i za svaki spot da imamo neku temu kao i za pjesmu Nađu me, kao i Kad suze progovore. I 9 dana isto pjesma. U početku su ljudi onako teže to shvatali kao naš, ali sad već kapiraju. Treći spot je mnogo lakše, odnosno četvrti. Dobro, ja sam sigurna da će pesma svakako ovaj vaš duet doživjeti veliki uspjeh, s obzirom da ste kod nas svakoga dana, to je sigurno. Pa imam samo još narednih 7 dana emisije ovdje i to. Pa da, soba, sve super, a? Sve.
Jesi sam dekorisao? Nije hladno, što je najvažnije, i za sad mi nisu još uzeli sobu za neku emisiju. Nisu. Još uvek si tu sa nama. Ajde da mi tebe razbudimo. Znaš, pošto, kao što sam rekao, ti si danima ovde, svi nas zovu, bune se, šta radiš, pa ajde mi tebe malo da upaslimo. Čisto da opravdamo. Tebe svi znaju kao Deni Boneštaj, a mi smo uz tvoje prezime generalno stavili stvari koje se rimuju. I mi ćemo ti dati ovde par neke stvari. Vili panda, mora da je nameštaj. Pa nameštaj, da. A možda i prekrštaj. Ali, slušaj ovako, mi ćemo sad reći jednu reč. Evo, počet ću sa prvom. Deni prekrštaj. Ti moraš da se snađeš i da uradiš nešto u vezi toga. Da li može da ti isprekrštaš noge na par način i tako dalje. I šta god ti budemo rekli, ti moraš da uradiš. Okej? Okej. Ukapirao? Dobro. Ajde, idemo mrako muzikicu, nešto ili... Vidit ćemo to ovako. Ajmo. 3-4 sat. Deni, prekrštaj. Šta ćeš uraditi? Ajde, ajde. Čekaj, može li ovako? Može, može. A ti? Pa evo i ja ću. Ajde, tri načina da prekrstiš noge. Brzo, brzo. Jedan, dva, dobro. Tri. Bravo, top. Ajmo dalje. Deni, izveštaj. Moraš nešto da nas izveštavaš. Gledaj u kameru, izveštavaj nešto. Jo. Ajde, ajde. E, to mi nema. Kao da vodiš dnevnik, na primer, emisiju. Ajde. Dragi gledalci, kao i što smo očekivali, Gastoz nije došao u emisiju. To je to. To je to, kako i jas. Deni, opuštaj. Da opuštam? Da li Bog što je stvorio sam ovaj svijet, dao pticama krila za let, dao ljudima ruke da vole? Može, šmala, šmala. Ovo baš opušta. Mi smo se dosta opustile. Opusti nas još malo. Osveštaj. Ne osveštam. Pa ne znam. Sveta vadica. Ne, ne osveštam. Obje pa na sredinu sam ovako. Da vas udamo. E, može. Evo i Pande danas priča o nekim udajama, pošto nam je on u ulicama Beograda, pa ćemo se kasnije čuti sa njim. O zna si danas, naravno, naš gost. Znači, on traži zeta. Pa on ima ovaj već nešto. Nešto nam je već poželeo. Nešto Panda ima u planu, ali vidit ćemo šta je. I na kraju šta? Deni nameštaj. To znaš čije ruku, delo. Dobro, može i nameštaj. Ovo je našao Pandi protiv otrov. Namestio sam se. Odlično. Sad moraš koji nameštaj. Ne, ali mi imamo za tebe nešto drugo. Pokazat ćemo ti slike nekog nameštaja. I ti ćeš morati nama da prodaš. Ali pre toga ćemo pustiti jedan snimak od prilike da vidiš kako bi to trebalo da izgleda. Ajde. E, Deni, ako ti ne prođe pesma, možeš da otvoriš samo nameštaj, a sad ćemo vidjeti kako se ti snalaziš u tome. Inače, imat ćeš 30 sekundi po svaku. Znači, mi ćemo ti sad izbaciti jednu sliku koju ti moraš da opišeš i da je prodaš. Eto, ajmo sa prvom da vidimo o čemu se radi. Ovo je kauč. Ajde. Ovaj kauč generalno je trosjed, čista koža. Mislim da je koža iz Grčke stigla. Nije skup. Nekih 3.500 eura, dajemo garanciju dok mi izađete. Već je isproban, spavalo je mi 15-20 kad sam izdao kuću za radnike. Ali je generalno očišćen s magičnom krpom, dubinski. Top. A mi imamo neke primere kako bi to naš Panda rekao. Kaže, idealan za intervju za posao, za koji vam čak ni CV ne treba. Ovaj kauč izrodio je mnoge zvezde. Kauč za razlačenje. Ako želite da se igrate forenzičara, ugasite svetlo i upalite UV svetlo. Jer ovaj kauč drži više DNK od DNK emisije. Dobar si, jedan i drugi, mogu ti reći. Odlično. Ajmo dalje, stari kauč. Idemo, treći. Pa kauč zvani oldtimer. O njemu nema mnogo da se priča. To je najmodernije u to vreme boja. Ta zelena, u nju je sahranjeno par vojnika, ali generalno ima istoriju.
ovo drvo je onako baš dorađeno sa stilom i mislim da je Bizon bio lijepak glavna priča u tome. Tako da ovaj, kupite ga, nije skup, nekih euro i 28 centi. Koji 28 centi? Odličan si, ali odličan. Vidi, naš panda bi za ovo rekao, ovaj kauč je bio miraz vašoj prababi. Mila? Ako zaspite na naslonu, probudit ćete se sa ukočenim vratom. Feder izvuče kao simfonijski orkestar. Kauč koji okuplja celu porodicu jer žale baba koja je umrla na njemu. Znači i on je sahranio nekog uveka. I on je nekog, da. E, idemo dalje, imamo regal. Ajmo da se vidimo. Ne vidim. Čekajte samo sekund, pošto Deni lepo. Lepo ne vidi. Samo par minuta, dobro, tamo da mi uključimo štopericu. Evo, da li vidiš sad? Vidim, može. Pa generalno, ovaj, puno drvo, čišćenje samo domaćom rakijom. Osjeti si i dalje onako malo na rakiju, ali to je taj prirodan miris. I krilo se dosta komšija u njega, baš. I generalno nikad nisu mogli ih nađu. Čak smo jednu komšiju našli u ovom srednjem dijelu. Ali to je već bilo, ja mislim da je već bio neki 17. komšija koji se krio u ovom. Odličan si. Ja slušaj što bi naš panda rekao na sve ovo. Mrzi vas da okrećite. Kupite ovaj regal i vaš zid se nikada više neće vidjeti. Ovaj regal je oduvek bio ovde, kuća je sagrađena oko njega. I još jedna bitna stvar, u ovom regalu možete sakriti i do 4 ljubavnika. Znači, oni komšije smjestili. Praktično. Praktično, ali slično razmišljate, mogu ti reći. Da, da. Idemo dalje, imamo jednu fotelju za tebe. Za mene? Da. Evo, možeš. Ovu fotelju je meni ostavio deda pre nekih 45 godina, još nisam i bio u plan. Ne bi je prodao, šanse nema, ispod 3000, nikom ne dam. Znači ima sentimentalnu vrednost. Da. Tako je, dobro. To je to, a? Toliko je novina sakriveno ispod nje da je to nevjerovatno. Dobro, dobro ti ide. Slušaj što bi naš panda rekao na to. Jedina fotelja koja dolazi sa 4 daljinska upravljača ispod jastuka. Odlično ako ste ćala ili ti panda sad već. Da. Nećete nikada poželjeti da ustanete iz nje, a nećete ni moći. Odlično ako ste debeli gmaz koji voli da viče na fit ljude koji se bave sportom. Ovo je sigurno mislio na mene, ja vičem na tebe. To je to, to je to. To smo mi. I imamo slavska klupa. Izvoli. Ovo je strašna klupa. Zadnji put smo smjestili, mislim da je bilo nekih 17 Kineza smješteno na njoj. I svi su bili onako prezadovoljni. Sjeđeli su jedan dobar drugog, ali ona pukla nije. Tako da ima jačinu što je najvažnije. Znači, preporučuješ? Da. Za slave idealna. Kupite svoju slavsku klupu i nećete više morati da budete fini prema komšijama. Kaže, ili naglo ustanite sa jednog kraja klupe i posmatrite kako leti neko sa drugog kraja. Neudobna za sve one goste koje niste zvali na slavu, jer se na slavu ne zove. Tako je. E pa dobro, dobar si bio. Dobar si bio. Nisam ko ono, on je vježbao, vidi se. A, mislim. Nisam zadovoljen. Pa mislim, Pandica to iz glave sve odradi. Njemu te šale nisu na odmet nikada. Što se tiče tvoje nove pesme, kako je bilo sarađivati sa Gastozom? Da li je Gastoz ozbiljan kada je postao u pitanju ili je zajebant kao i uvek? E, pa ne biste vjerovali, jeste baš je i odgovoran i ozbiljan i spot je sniman nekih 17 sati. Ja sam mislio da će on već posle nekih 4-5 sati dođe da kažem, a brate, ne mogu, snimaj, ne zanima me i odaja. A u stvari je on bio taj koji je gurao svu priču i dao onom tu energiju. Ja se sjećam ko da, znači je juče bilo kad je pojavio se u butiku tom gdje je bilo prvo snimanje te scene. Znači, taj dan mi baš ništa nije išlo. Ja sam kao nešto trebao da isplaniram, međutim,
sve je išlo kontra. I dolazi on i kao, brate, kao, ne znam šta sam trebao i njemu da organizujem. Kao, brate, ja gledam ako, ako sad kad krene i on, druže, spako, hoće, idem kući, neću s njima ništa. I on kao, okej, okay, neće tim način, ajmo da razvamo. I stvarno u tom trenutku, znači, samo ono, kliknulo i odradio je u fulu. Baš je odgovorno što se tiče toga. I ja sam prvi mislio da će da to bude sad kao, da će da ga smori neko nekih par sati, ali nije. Baš smo ga izmučili, no bukvalno je bilo da smo radili toliko fizičkih poslova da je to nevjerovatno. Ne znam da li ste vidjeli početak spota je da smo perači prozora. Mi smo stvarno visili na zadnjem spratu preko puta siva ovaj, zgrada. Ja. Na zadnjem spratu smo visili, ima terasa i onda smo ovaj, iznad terase nekih 8 metara visili da bi on dronom mogao da uhvati. Stajali smo tu nekih, Bogom je dobrih, sat i 15-20 minuta da bi uhvatio oni svih kadrova i s unutrašnje strane. I baš je onako bilo malo teže, ali isplatilo se generalno. A onda naravno. I guranje kola i svašta nešto. Tako je, sad radimo tu promociju da. I kao što si rekao ti ovde živiš sada kod tako. Nas, dobio si posao. Ne, vi živite kod mene, ja želim. Da, ja bih ljudima otkrila o čemu se radi, pa ti možeš malo da nam ispričaš. Naravno. Ako niste znali, Deni je dobio posao dekoratera ovde kod nas. Da. Pa kako se to desilo, Deni? Mislim, znaš, šta ti sve radiš sad? Pa prvo su me nazvali inventarom i onda sam ja shvatio da je bolje da ja nađem drugi posao nego da budem tu. Pa generalno, vidjeli su da ja imam baš stila za to. Znam baš ovako da sakrijem, kad naručim da mi donesete vodu, ja baš onako znam da sakrijem da se ne vidi to. Naprimjer bi mogao. Da, dobro. Sad to dobro radiš. Dobro. Pa jesam, vidiš da se ne vidi. Se ne vidi, sa strane se vidi. Dobro. Donio sam svoju nagradu. To je moja nagrada, Beogradski pobjednik, ako niste znali. Dobro. Ovo voće sam ja jutro sporučio, stiglo sve uredno. Dobro. Imam jedan izazov za tebe. Znao si. Znao si, ja? Mile, ja ćemo sad ustati. Ti možeš malo i da nam pevušiš možda crno meče i nešto. I da ti ovde nama napraviš razmeštaj kako tebi odgovara. Ne smijem da pomerem i kauče ili? Naravno. I treba. Moraš. Eto. Ajde, kreni ti da pevaš. Nas dve samo nam daj par sekundi da se pokupimo i ustanemo. Okej. Okay. Evo ga. Tako da evo, mi ustajemo, a ti ide. Ja me neće ubiti, oni tamo se će sve da premesti. Ajde, pevaj. Svako večer crno meče da po tebe dolazi, pod nas dižem samo neka ovde. Kada spremna si, kad si sa mnom da ne brinu, reci tvoj ime, kapo reću na dlanu, da te čuvam ja. Režija, imamo neku muziku, evo da zajedno, da bude malo veselije dok Deni ovo razmešta. Evo je baš veselo kad radiš ono. Jel da? Ma da, znam ja to, kući radim svaki dan. Znaš, a mi kao prave domaćine treba da pitamo majstore, može rakija, može kafa, nešto, za popiti, za pojesti. Slatko i voda. Neka, ne treba ništa, hvala. Znaš, ono, pretežno su svi nervozni kad rade kao, brzo ću ja. Jel vi to žurite, a? Pa imam još poslova danas. Treba da odradim neku kuću. Aha. Nije mala vila na Dedinju. A mi same živimo, nemamo muža. Ma ne moram ja danas na poslu uopšte. Ne, a? Što s njega tiče. Jo, ovde ima dosta posla. Mi ne znamo kako to da stignemo, da završimo. Pa ako biste vi majstri ostali sa nama. Muška ruka vam treba, treba da nađete muškarca. Da. Šta ću vam ja, polo vam četvro dece. E, znate vi da perete prozore? Ja to znam. Znate, a? To zna. To zna, to mi je pokazao u spotu. U tome sam najbolji. Znači, nema toga. Evo, gotovo, izvolite. To je to. Wow. Pa meni se ovo mnogo sviđa. Možda bi mogli da razmislimo ovako nekako. Pa ne, možete da razmislite, možete da prihvatite samo. Pa evo, mi smo prihvatili. E, tako, to je bezbolje. Wow, kako je. Pa svaka čast. Pa ništa, majstore, mi vas nećemo menjati, što se nas tiče. Sad sam ja u glupom planu, a vi ste... Čekaj, ti si namjerno nastavio. Da se ne vidimo, što dalje nas je stavio? Što dalje? To nas manje košta. E, sad može kao jedna kafica, rakica, slatko. Ne, hvala. Nemojte sad ništa. Gotovo. Sad već ne vjerujem. Ništa, više ne treba od vas, samo me pustite. Evo, može kafa, može, izvolite skuvati. Da, kako da sam znao, ne bih ni došao. Kud se nisam i ja uspavao, jutro sam šalim se. To on posle zove Gastosa.
Brate, bolje što nisi bio. Irena i Mila nisu normalni. Brate, uvijek si u pravu kao. Šalim se, nije. Meni je stvarno uvijek drago da dođem. I generalno se gotivimo i privatno i znamo dugo godina. Tako da ovo je sve i dugo što se poznajemo iz te slobode. Ne možemo jednom drugom da zamjerimo i možemo samo da pomažemo jednom drugom. Naravno. Sve je to u sklopu posla i ja se slažem sa vama da treba možda što više ovako opuštenih i luđih emisija da bude. Možda smo mi malo jutros, nismo toliko zanimljivi jer smo usporeni dok sve to radimo, zato što ipak i jutarnji, ali generalno su super ideje. A ljudima treba smeha, znaš, da se nasmeju. Treba pozitive, meni je generalno isto preko glave toga kad god dođe neku emisiju, ono, znaš, dobro, a šta ima novo kod vas, jel se radi, ko je radio pesmu, to smo mi prošli, ali sada mi sat i pol vremena nešto o tome pričamo, nema potrebe što se tiče nastupa, ljudi znaju gdje mogu da vide gdje ja nastupam, vide na mom Instagram profilu, radi, hvala Bogu, petkom sam Košnica, nedeljom sam na Vodi kafana, subota svaka sam negde onako letiv, što se toga tiče, zadovoljan sam s poslom, za par meseci ću izbaciti još jednu pjesmu. Između toga će biti cover baš dobro odrađen, to ćete tek vidjeti za nekih mjesec dana, pa onda za mjesec i po izlazi pjesma. Zadovoljen sam poslom generalno, rekao sam da nema više stajanja, ide, što kaže gasnos, ide gas. Da, ja mislim da htjela sam to sakrijemo tebe, ali da ti iznenadimo, ali mislim da ćemo doći u petak konačno. E, hvala Bogu više. Prošlo je dva mjeseca od onoga kad ste rekli da ćete doći, mada znamo. Joj, pa znam da je prošlo, ali... Naš posao. Vidim ja da ste vrijedni i meni je milo da je tako.